U poslednjem kolu Superbe lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot je u hali Kej savladao ekipu Pančeva sa 30-24, poluvreme 14-15 i tako se na najbolji mogući način oprostio od Superbe lige. U utakmici punoj preokreta izabranice Nine Tošić bile su bolje u drugom poluvremenu i prelomile rezultat u svoju korist. Za igračicu utakmice proglašena je Miljana Đorđević, koja je blistala i sa 9 golova bila i najefikasnija na susretu. Danijela Kričak je postigla 6, Simona Tančić 5 golova. Drago mi je da je moj tim uspeo da u ovoj poslednjoj utakmici ovoj sezoni rezultira pobedom. Nekako se pokazao taj tim na najvišem mogućem nivou u ovoj utakmici i to je dovelo do pobede. Pa što se tiče planova za narednu sezonu i moju rukometnu karijeru, još uvek ništa nije definisano. Ja sam za sada stacionirana u Pirotu, ovde radim, ovde živim. Nadam se da će pregovori sa rukometnim klubom Pirot biti pozitivni na obe strane i da ćemo se dogovoriti za moj ostanak i naredne sezone. Ženski rukometni klub Pirot je prvenstvo završio na 9. mestu. Ako ne bude reorganizacije takmičenja koje se priča u rukometnim krugovima, naš klub će naredne sezone igrati u nižem rangu takmičenja. Evo ocene sezone trenera Nine Tošić. Mislim da je jača liga ove godine nego prošle godine, ali takođe mislim da smo i mi izrasli u jednu ekipu koja igra solidan rukomet, dobar rukomet. Moja procena je negde da ova ekipa zaslužuje da bude peto, šesto mesto na tabeli, znači od sredine naviše, a ne dole da se bori za opstanak, ali kaže vam, eto, koje kakve situacije su nam se izdešavale, možda neki nedostatak motiva, ne znam, povrede i sve, sami znate, nedovoljno novca naravno uvek, tako da vidjet ćemo šta dalje, ja se nadam da ćemo mi što pre to da saznamo da bismo mi mogli da reagujemo na pravi način. Za Danijelu Kričak ovo je bila posljednja utakmica u dresu ženskog rukometnog kluba Pirot. U prethodne dve sezone odigrala je za naš klub 41 utakmicu i postigla 250 golova. Bila je ljubimica navijača, Piroćanci su mogli da uživaju njenim sjajnim igrama. Pre utakmice od predsjednice Marije Ilić dobila je na poklon buket cveća, a potom je ispraćena burnim aplauzima. Posle utakmice nije krila svoje emocije. Ja se nadam da će Pirot opstane, to bih voljela stvarno od srca, jer mnogo sam se vezala za ovaj grad, dve godine sam ovde i ne znam, baš onako... Okrećeš jednu novu stranicu u svom životu, naravno ima ponuda i drago nam je zbog toga, verujemo da ćeš Pirot nositi u srcu. Kako ne, ovde sam, ne znam, ovde sam i napredovala, mogu da kažem, imala sam mnogo veliku minutažu strane trenera, igrala sam mnoge pozicije što je donelo toliko efikasnost u golovima, u odbrani sam sazrela još više. Sad se nadam samo da sa poslom to mogu sve da uskladim i da nastavim da igram. Inače, znate i sami, kad ste u ovim godinama, kao što sam ja završila sam fakultet, mora da se radi, mora da se zarađuje i rukomet mora da bude na drugom mestu, nažalost. Ali uvek će da stane moja velika ljubav. Danijeli Kričak želimo mnogo sreće u nastavku karijere i daljem životu, a iskreno se nadamo da će reorganizacije biti i da će ženski rukometni klub Pirot u narednoj sezoni igrati u Super B ligi.